Kako voliš mrkiti? Moram uzeti od matere kokaina. Mali, što ti to radiš? Ništa. Kako ništa? Šta to radiš? Govori brže. Ništa, mama. Kako ništa? Šta švrčeš tu? I to ono brašno što sam ja za burek pripremila. A joj, ima sad da te prebijem. Pa uzeo samo malo. Pa dobro, sine, ja ću tebe malo istući. Uši kad više šmrkti materno brašno za burek. Mati, to je samo brašno. Sine, brašno, ali kakvo brašno? Mati, to je samo mlin Manić. Ću tebi sad mlin Nazić. Da i mot probao kakav je ovaj mlin Nazić. Mati, je dobro? Hajmo zajedno. Sine, baš je dobro, hajmo. Ljudi, znači, bježim od matere, očera me, zato što sam potrošio onoliko brašno za video. Hajde, za ne ovo, za ovo ako ne zaslužuje like, onda ne znam što. Hajde sad preplati. I da vam kažem, svaki drugi dan će biti video jer ne stignem radi škole, imam previše posle, onda ne mogu svaki dan izbacivati video. Hajde sad, čao, bježi!